Istina je jedini put do oslobođenja. Time se i danas vodi dok nam priča svoju životnu priču. Beogradskim betonom stabilno je koračala i bila je prava geto princeza. Dok se nije našla u kandžama organizovane kriminalne grupe, za čijeg lidera su je na kraju i imenovali. Austrijski zatvor postao je njen dom. Za 3 godine izgubila je sve. Prijatelje i ženu koju je voljela najviše na svijetu. Kako je izgledao put od klinke iz bloka preko realitija, splavova, zatvora pa do slobode? Kako se izborila sa samom sobom? Večeras će nam ispričati Teodora Radojčić. Teodora, dobroveče još jednom i dobro mi je došlo. Dobroveče, bolje te našla. Toliko se dugo nismo videle, a kao da smo se juče rastale, Boga. Jeste, ima sigurno jedno 6-7 godina da se nismo vidjela. Pa prestala sam da brojim, znači preko 5 u svakom slučaju. Da. Kako si, Teodora? Pa dugo me to niko nije baš pitao, tako da iznenađena sam. Pa ne, dobro sam, dobro sam. Kako može biti slobodan čovek? Evo, već 3 meseca sam i ja slobodna, tako da sam odlična. Kad kažeš, izvinjavam se, kad kažeš slobodna sam, šta to znači? Pa dobro, ja na tu temu sad mogu da pričam malo dublje, ali ja ovoga puta govorim o fizičkoj slobodi. Tako da bila sam u zatvoru 3 godine, od 2020. do 2023. 30. marta deportovana ove godine, pa eto, koliko ima? Pa tako, marta, april, maj. Ima skoro 3,5 meseca. Pa da, eto, 3,5 meseca. Sam slobodan čovek i ponovo u svoje zemlji. Iako se zbog toga dobro osjećam. Teodora, krenut ćemo iz početka, tvoj život. Da bismo došli do ove, da kažemo, neke završnice i jednog dijela koji je, ja se nadam, za tebe završen i da ga više nećeš ponavljati. A to je taj zatvor o kojem pričamo. Pa naravno, mislim, svakako, ja nisam ni računala ni na ovaj zatvor, kao što verujem da nijedan čovek, možda neki, ali većim delom mislim da ljudi nisu spremni niti da očekuju da danas, sutra, eto, izgube svoju slobodu, da budu uhapšeni. Ali samim tim, Teodora, kada se obavljaju neke nelegalne radnje, treba da se očekuje da se može desiti najgore. Pa, možemo o tome, naravno, kasnije da pričamo. Kada se obavljaju neke nelegalne radnje, šta to treba da znači? Znači, ja sad mogu vama da kažem, kao što govori većina, znate, ja nisam ovo radila, nisam ono radila. Ja mogu da tvrdim samo jedno. Mislim, sada već više nije bitno da li sam radila ili nisam. Ja sam odslužila kaznu. Tako da mogu samo da kažem da to za što sam ja optužena i za što sam ja osuđena i za što sam ja kaznu odslužila, ja takve stvari neke nisam uradila. Nije da sam bila potpuno čista jer našla sam se tamo gde sam se našla, ali za takve neke stvari odgovorna nisam bila, optužena sam za jako teške stvari. Doći ćemo do tog dijela. Tvoje djetinjstvo. Rodila si se, odrastala si do neke godine uz svoju majku. Je li tako? Pa sad ću ti reći, rodila se jesam, odrastala jesam. Međutim, ja se mojih roditelja, iskreno ti kažem, iz detinjstva ne sećam. Tako da svega što se ja sećam jesu bili moji baka i deka koji su odgajili mene i mog brata, tačnije baka je nas je odgajala u Beogradu. Dede je ostao, njemu je prijao život na selu i nije želao da dolazi u grad, a ona se eto žrtvovala i došla za Beograd da bi nas podigla i nas čuvala. Šta se desilo sa tvojom majkom, sa tvojim tatom, pa ti nisi odrasla uz njih? Pa u principu, eto, njih dvoje jako su se mladi uzeli, tako da mislim da su
Požurili negde, bili su valjda zaljubljeni. Kako to ide, mladost, ludost. Nisu mnogo razmišljali. Rodio se moj brat, potom sam se rodila ja, a potom su nastali problemi. Oni su se razišli, mi smo bili vrlo mali. Majka je bila, ajde da kažemo, problematičnijeg karaktera i temperamenta. Često mi govore da sam na nju povukla, s obzirom kada pogledamo na moj život i na moje greške, na moje neke odluke i na jednostavno splet događaja unazad. Znači, kad udarim neku retrospektivu, mogu da kažem da možda imaju pravo. Mislim, krv nije voda, geni su čudo, ali neke greške smo ponavljali i one i ja, identične. Kao, na primjer, ovaj zatvor. To nam je i to. Možeš misliti... Mama je bila u zatvoru. Isto je bila 4 godine. Zamisli ti kakva slučajnost. I ona je bila 4 godine, osuđena je za sličan delikt, da kažemo, samo je... Mislim, delikt je isti, samo je vrsta narkotika, da kažemo. Druga. Druga, da. Sa koliko godina, ili se možeš sjetiti, ona napušta tebe i ostavlja te kod bake? Pa ne mogu da se sjetim. Slagala bih te sada kada bih rekla... Znam da smo bili vrlo, vrlo, vrlo mali. Jesi imala godinu dana, 2 godine? Ne, znači što god... Jel ti baka pričala? Jel se baka sjećala? Nisam ja nekako mnogo ni pitala. Nisu oni bili u nekim, ajde da kažemo, dobrim međuljudskim odnosima. Oni se nisu rastali kako treba. Bilo je tu jako puno emocija, jako puno i bola i pritisaka. I linija od ljubavi do mržnje veoma je tanka. Tako da u tom jednom okruženju nije bilo uopšte optimalno ni za mene kao dete da se raspitujem, jer mi nije bilo prijatno da pričam o tome. Bila je to tema neka koju sam ja osjećala da treba preskočiti jednostavno, da ne treba mnogo oko toga da se raspitujem i da je jednostavno to tako. Ja ne znam zašto je to tako, ali eto, to je bilo u tom trenutku tako i to je to. Ja sam tako i postupila. Nisam mnogo pitala. Meni je moja baka pružila sve što je mogla, svaku svoju mogućnost. Znači, pružila mi je apsolutnu ljubav, znači neizmjernu ljubav, ljubav, ma neprocenivu ljubav. Znači, pružila mi je sve. Što se tiče emotivnog dela. Mi znamo da si ti odrasla uz baku i to je svima jasno i da si bila jako vezana za nju. Ali da li se dešavalo kada si odrastala, kada si ušla u, da kažem, tu neku pubertetsku dob? Da li te interesovalo gdje je tvoja mama? Da li si pitala zašto se to desilo? Da li mogu da dođem u kontakt sa njom? Jer znaš kako, djeca kad rastu, ona postaju radoznala, zanima ih sve i svašta. Išla si u školu, znaš i kakva su djeca u školi, isto non stop ispituju, a gdje je tvoja mama, a gdje ti je tata. Mislim, znamo svi, svjesni smo kako funkcionišu neke stvari u školi. Nemoguće da nikada nisi upitala baku, bako, šta se dešava sa mojom mamom? Gdje se ona nalazi? Evo, ti imaš informacije da je ona bila u zatvoru. Mislim, doći ćemo i do tog dijela kako si ti to i saznala i sve. Ali da li te zanimalo... Gdje je ona u tom trenutku? Zašto se ne nalazi kod vas? I da li je to, da li je baka bila sa mamine strane mama ili sa tatine? Baka je bila tatina majka, tako da što se majčine strane tiče, jako slab kontakt od samog početka. Oni se prosto i nisu toliko nešto raspitivali. Ja isto nisam prosto išla na tu stranu. Nisam još kao dete, bez obzira koliko si mlad, ti jako puno osjećaš stvari, pogotovo kad si dete. Znači, pogotovo kad si dete, ja bih sad slagala kada bih rekla da mene mnoge stvari tada nisu bolele, da mi je bilo krivo, da sam patila zbog mnogih stvari. To je bilo u neku ruku i prirodno, mislim, što i ti sama kažeš, znamo svi koliko su deca surova, koliko je odrastanje u godinama u kojima sam ja odrastala. Nije to neko vreme gdje je odrastala moja baka, razumeš, to su druge generacije, potpuno druge, gdje su se javili potpuno drugačiji, ne znam, društveni stavovi, pa čak i u tim školskim krugovima. Ja sam uvek želela
da imam sve što imaju drugi. Zato što sam od uvek imala osjećaj da me deca posmatraju sa vrstom podsmevanja. A zašto? Pa sad ću ti reći. Dobro, deca to rade nenamerno. Jednostavno, ne mogu da razumiju mnoge stvari i zato su tako, da kažemo, okrutna i surova. Jesi se ti izdvajala od druge djece? Ja sam se izdvajala po mnogim pitanjima, najviše po mom buntu i karakteru, zato što ja jednostavno, eto, nisam... To me prati i dan danas. Znači, suštinski, ja sam ista ta mala Teodora od nekada, samo što sam godinama i vremenom radila na svom karakteru. Malo je radio život, malo neki usponi i padovi, malo i ja lično, pogotovo u posljednje, hajde da kažemo, 3 godine, aktivno radila. Problem je bio i taj status. Ja sam, nažalost, dete koje je poraslo u jednoj, hajde da kažemo, čak ni neprosečno materijalno snabdevenoj porodici. Hajde da kažemo, majka uopšte nije bila tu. Otac je bio radnik koji je radio na tezgi na Buvljaku. Nije živao sa nama, ali slao je koliko je mogao pare da baba može da plati račune. Ona je imala penziju, sad ću vam reći tačno, 50 eura. U tom trenutku ti dvoje male dece ne možeš sa tim parama. Ja sam bila željna svega, nikada nisam tražila. Nikada nisam pomislila da pitam, da kažem da li možeš ovo da mi daš, želim ovo, hoću ovu igračku, daj mi ovo. Jednostavno, bilo mi je teško zbog toga, jer i tada, kao da sam razumela, evo, bukvalno iz ove perspektive mogu da ti kažem, možda nisam tačno razumela, ali nikada nisam tražila. Čak i nekad kada mi je davala 100 dinara za užinu, tad jednom, dva put nedeljno, kad je u mogućnosti, ja nekada nisam želala da uzmem. Prosto iz tog razloga što sam znala da nema, da iz svojih usta odvaja, da bi dala meni. I trčala sam zato posle iz škole, bukvalno, da pojedem taj grašak koji smo imali da jedemo od 3 dana i meni je bio najbolje na svetu. I nisam imala nikakvih zamerki, ali opet, znaš, kad si ti gladan u školi i gledaš drugu decu, kako te podrugljivo gledaju, razumeš, i kupuju pljeskavice. Sad objašnjam plastično, ja se svega toga sećam. Naš, deca ne zaboravljaju. To ostaje, da. Sve te to prati u fazi odrastanja, kada se naš psihički sklop formira. Formiramo se mi kao ljudi. I šta se tada nama desi, kakve događaje tada proživimo, kakve traume doživimo, znači sve se to negde urezuje, sve se to pamti i ostaje zauvek u našem genetičkom kodu i emotivnom, tako da sa tim rupama i emotivnim i psihičkim kasnije se suočavamo, mnogo kasnije, znači kada smo već zreli ljudi. Čista pobuda, sad dolazimo do te teme. Izvini što te prekidam, ali ja stvarno želim da uđem u detalje, jer znam da ti uvijek, ti voliš da pričaš detaljno, ali više pričaš onako da preskačeš te neke glavne dijelove. I zato ja sam tu negdje da te navodim. I moram da kažem da si ti prvi gost za kojeg ja uopšte nisam spremala pitanja. I onako postavljam ti pitanja na osnovu tvoje priče i na osnovu onoga što ja znam o tvom životu. Kada si išla u školu, da li si u toj školi imala nekog prijatelja ili prijateljicu, druga, drugaricu, nebitno, koji su vidjeli da ti nisi finansijski, da kažem, na neki način stabilna, da možeš sebi da omogućiš eto i tu pljeskavicu ili ne znam, neki slatkiš ili nešto što su oni kupovali, pa da se nađe da ti pomogne, da te ponudi. Ili su baš bili isključivo tako nametnuti da te samo gledaju i da ti se smješkaju? Pa ne, naravno, moram da ti kažem da bilo je naravno i dece koje su se donekle saosećala. Samo je problem taj što za mene je to bilo uvredljivo s jedne strane. Ja nisam nikada želela da me neko posmatra sa sažaljenjem, zato što sam smatrala da niko od njih ništa nije bolji od mene, samim tim što je, eto, mu je život pružio više u startu, razumeš? Oni su imali možda
sređene porodice, imali su novac, ja nisam imala. Možda oni to nisu znali da cene. Ja sam, to je taj bunt o kome ti ja pričam. Mislim, vratit ću se na tvoje pitanje. Bilo je dece koje su se nudila, mnogo je više bilo dece koje se nisu nudila, nego im je lakše bilo da se eto tako podrugljivo smeju i da prave šale na tvoj račun i da te bukvalno odbacuju iz društva. Ja to nisam dozvolila, zato što sam takvog karaktera kakvog jesam i hvala Bogu na tome. Tako da uopšte nisam dozvolila da to utiče na mene i da to pravi u mojim očima sliku o meni. Razumeš, kako ću ja danas, sutra sebe u ogledalu videti, razumeš, tu refleksiju nisam dozvoljavala da oni meni budu smernica na to kakva sam ja i koliko ja vredim. Zbog toga da li imam da kupim pljeskavicu danas ili nemam. Ili zbog toga da li će me kući sačekati majka i otac ili neće. Znači, tako da se ja nisam davala, nisam želela to da pokazujem. Bila sam prgava uvek. Znači, brat mi je bio, ajde da kažemo, povučeniji, mirniji, tiši. Često puta smo pravili šale na taj račun da smo se nekako eto i zamenili. Možda da je on trebao da bude žensko, ja muško. Došlo je do neke greške i eto nas sada. Moram anegdotu da ti ispričam, da ne bude sad samo da pričamo da nije sve crno u životu. Često puta su zvali bakini, dekini, prijatelji na fiksni telefon. Kad god da se javim, kako se javim, kaže: "O, Miki, ti si." Ja kažem: "Dobar dan, nije Miki, Teki ovde." I obrnuto, on kad se javi na telefon, svi misle da sam ja. Ja kažem: "Mihajlo, eto vidiš, 100% smo se zamenili." Mislim, ja imam ovaj grublji glas, on ima malo nežniji glas. Tako da, ali dobro, meni ovaj karakter odgovara, ja sam zadovoljna svojim tvrđim karakterom. Kakvi su profesori bili prema tebi? Pa profesori su bili... Jesu te i oni gledali sa nekim odbacivanjem ili su ti bili... Moram da kažem da nisu, nikada mene. Mene profesori su se uvek trudili da guraju zato što uvek su pričali da u meni vide potencijal, inteligenciju. Ja sam dosta u školi, na primjer, možda sam tebi jesam tada u realitiju pominjala, čitala sam i pesme koje sam pisala. Mene su tada dosta umetnosti zanimale, dosta sam pisala. Išla sam u dramsku sekciju, išla sam... I sport me isto uvek zanimao, tako da oni su znali da sam sklona i pisanju i da ne može pisati čovjek koji nije inteligentan. Znači, jednostavno ne može. I znali su, ja knjige bukvalno nisam imala u školi. Znači, najgora sam bila iz vladanja, što je ajde donekle i logično. Nisam nešto voljela da idem na časove, da sedim, da slušam. Nisam nikad trpela autoritete. Ne znam da li je to, sad ne mogu ja da uprem prstom i da kažem da li je to zato što ja sam imala razbijenu porodicu na neki način ili da nisam imala nekog eto od samog starta ko će da me navodi i usmerava. Ne znam da li je to zbog toga ili je to jednostavno do mene, ali nisam trpela autoritete, ostalo je tako i do dan danas. Nažalost, sad s ovom posljednjom epizodom u zatvoru morala sam da se suočim i sa tim kako je to kada imaš i moraš imati autoritet u životu. Šta si radila u školi? Šta sam radila u školi? Puf. Jesi se tukla sa drugom djecom? Pa, svašta sam radila. Jesi završila školu uopšte? Naravno sam završila. Evo, sad ću ti reći tačno šta imam od škole, da se ne potežu više ta pitanja. Da, dosta pitanja se potezalo još, da kažem, u to vrijeme, kako ovo zvuči kao da je bilo 500 godina. Da, kao da imamo po 200 godina. Ali stvarno jeste. Nismo mi toliko matori. To je neka... Prije jedno 6 godina, 7 godina, poteglo se pitanje da li je Teodora završila školu. Pa da li je Teodora završila fakultet. Pa si ti onda donosila i neke papire da se ti opravdaš ljudima, tim koji su te osuđivali da ti nemaš ništa završeno. Šta je na kraju tu istina? Jesi ti završila školu? Pa naravno da sam završila školu. Jesam bila nemirno dete, bila sam buntovnik, ali školu jesam završila. Kako osnovnu, tako i srednju pravnu birotehničku školu u Zemunu, tako i 2 godine fakulteta za bezbednost. Poslednje 2 nisam završila, ali to mi ne bi ništa ni doprinelo, jer ja u toj struci apsolutno ne mogu da radim. Ali podsjeti me posle, pa zato što, kako mi je sudinica rekla na suđenju, rekla mi je: "Vi imate to i to od škole, pošto na suđenju
Naravno, oni čitaju podatke koje imaju o tebi ili ti o meni u datom momentu i ja potvrđujem. Da li ste vi Teodora Radojičića? Kažem, jesam. Udati, ne udati, decu imate, nemate, sad onda škola. I stižemo do fakulteta, sudinica gleda u mene i kaže, Boga mi, lepu si praksu napravila. Došla mi je da kažem, hvala gospođo, ali suzdržala sam se, rekao, nećemo da ljutimo tetu. Da ne bude i preko 4 godine, tako da i ovako sam loše prošla. Ali da se vratimo mi na školu, pa koje pitanje je bilo, izvini. Završila si 2 godine fakulteta za bezbednost. Za bezbednost, da. Tačno. Naravno, sad ću ti reći zašto se, da kažem, govorkalo o tome da, i dovodilo u pitanje da ja nemam školu, jer sam ja nastupila u medije sa tim mojim stavom i mojim karakterom, bila sam dosta i mlađa i bila sam uvek nekako ta devojka iz bloka, bila sam onako na prvi pogled sasvim prosta devojka, nisam se izražavala ne zato što ne umem, nego zato što se nisam trudila, imala sam taj novobeogradski sleng, veoma popularan kod nas u kraju, ali ne i na TV formatu, razumeš, ne na televiziji. I onda su stalno govorili, vidiš kakva je priprosta, ovakva, onakva. Međutim, ja mogu i mislim da sam dokazala da sam i tekako i inteligentna, elokventna, da mogu i ovako i onako, da isto tako kao što sam počela tamo gde sam počela, tu u kraju na ćošku, razumeš, u mom bloku, u mom getu. Znači, tako mogu da tako sam sedela i sa mnogo, sa ljudima iz raznih sfera i miljeja, znači zaista, i nije mi bio nikada problem da se sa njima sporazumem i da pričam sa njima ovako. I da pričaš njihovim jezikom. Njihovim jezikom, znači na jednoj liniji, totalno ravnopravno. Tako da evo i sada, mislim, možeš da vidiš, ok, pošto ljudi vole da etiketiraju, kao izašla iz zatvora. I sad ja ne znam šta ljudi očekuju kada jedan čovek, a pogotovo žena, izađe iz zatvora. Znači, oni očekuju da izađe jedan Quasimodo sa 2 zuba, 4 oka, kome, ja ne znam, vrane iskaču iz glave, da ide i da, ne znam, na rukama. Mislim, prošla sam i to, eto, mene, Bogu hvala. A ti iz zatvora izašla nikad ljepša, nikad zgodnija, nikad bolja. Trudili smo se. Trudili smo se. Teodora, doći ćemo do zatvora. Pusti sad zatvor. Njega ostavljamo tamo pred kraj. Idemo redosledom. Tako. Lepo si ti rekla. Izvini što te prekidam. Ja malo to hronološki. Da, ja bih nekako sve odjednom, pa bi sve s teme na temu. Ne znam odakle da počnem. Ali polako. Što se kaže, uvijek idemo od početka pa do kraja. Može. Završavaš školu. Nije ti bilo sjajno bajno. To smo već shvatili, znamo. Kako dolaziš do toga da uđeš u reality? A kako dolazim do toga da uđem u reality? Pa jako bitna faza pre realitya. Dešava se, znači, sam taj prelaz, 7. i 8. razred, u upis u srednju školu i do završetka srednje škole. Ja sam tamo negde možda ušla u reality, sad ću ti reći, možda sam bila 4. godina srednje škole, evo ja ću sad da slažem, ne mogu da se setim, eto. Ali bio je to taj period kad ja više nisam bila dete. Radi se o tom momentu mog odrastanja koji dolazi mnogo ranije, znači nego što bi zapravo trebao, mnogo pre nego što je odrasla moja generacija s kojom sam ja, ajde da kažem, koračala u tom momentu rame uz rame. Zamisli ti sad situaciju da ja dolazim u školu, da me vozi blindirani automobil, da, ne znam, kod sebe imam stvarno veoma veliki iznos novca. Počela sam da vodim jedan život, a to je sve bilo iz nekog mog dečijeg kompleksa i zbog toga što, eto, sam bila siromašna i što nisam želela da dozvolim i što sam rekla, ok, ja ću sad sve sebi da napravim, ja ću sad imati sve što sam poželjela i neće više niko da mi se smeje i niko više neće u mene da upire prstom i kupit ću sebi sve što sam videla i što mi se dopalo i imat ću i drugima da pomognem, imat ću drugima da dajem i nikad im se neću smejati.
To su bile moje želje. To su bile moje želje i to sam sebi ostvarila. U srednjoj školi? Pa taj neki prelaz, da kažemo. Kako? Kako jedna djevojčica od 15-16 godina ostvaruje sebi da je u školu dovozi blindirani automobil, da ima novca da daje drugima? Ja iskreno ti kažem, u tom trenutku odlučila sam se da se okrenem ulici. Nisam imala mnogo izbora. Uradila sam to što sam mogla, što mi je donelo najviše novca. Ne bih se na to vraćala. Mogu da kažem samo da... A šta je to? Jesu opet neke nelegalne radnje? Pa, sad. A dobro, to je period koji je prošao. Pa, period koji je prošao, ali možda ne bih o svemu tome tako direktno javno pričala sad da ti baš imenujem šta sam radila. Uglavnom, bilo je kako je bilo, nisam sigurno bila zaposlena u... Uglavnom nisi radila u nekom supermarketu? Nisam radila stvarno u supermarketu. U pekari radila sam druge neke stvari koje su mi donale. Išla sam prečicama kroz život. To mi je donelo to što sam želela. I živela sam tako kako sam živela. Uživala sam u tom periodu kada sam... Je li to za tebe bio lijep život u tom trenutku? Pa u tom trenutku za mene jeste bio lijep život. Iz ove perspektive danas, evo iz ovog dvoseda, moram da kažem, nije i beznačajna. Apsolutno tada jeste, jer sam tada hranila svoju dušu i udovoljavala sebi i ostvarivala svoje neke dečije snove i želje. Tako da u tom trenutku da. Šta si rekla baki kada bi se pojavila sa ogromnom količinom novca? Nisam otkrivala nikada koliko imam para. Tu i tamo nešto sam malo... Jesi je pomagala? Pomagala, to sam upravo htjela da kažem. Malo sam pomagala. Jel ti kad pitala Teodora, sine, odakle ti taj novac? Nije me pitala, ali sad ću ti reći zašto. Zato što prosto jednostavno taj sukob naših generacija, gdje ona jednostavno uopšte nije mogla u potpunosti da zna na koju stranu sam ja otišla, gdje je mene struja povukla u datom trenutku. Ona je pamtila neko njeno odrastanje koje je bilo jako daleko od mog. I to je jedan drugi svet. Znači, evo, znaš i šta se za 3 godine promijenilo što nisam bila u ovoj zemlji. A neću da pričam tada kada je moja baka odrastala i kada sam ja odrastala. I ona nije mogla jednostavno... Ona je nama kuvala ručkove, prala nam je veš, sređivala je kuću. Nije imala toliko vremena da se bavi i tom stranom, da nas sad posmatra kao svaki roditelj, razumeš? Drugačiji su baka i deka, drugačiji su roditelji, tako sam ja makar čula iz iskustva drugih ljudi. Ne mogu sad to baš da tvrdim, ali tako sam čula. Da, znaš kakvi bakice ima. Bakice nekad znaju da budu strožije nego majke. Moja nije bila tako. Onda kaže, e, šta si mi to donio? E, sad neću to da uzmem, nosi mi to iz kuće. Moja nije bila takva. Ona je samo brinula da mi budemo čisti, da budemo ispeglani, da nismo gladni. Da nam da svu ljubav, znaš, da uštedi neki dinar da ode da nam kupi, da imamo nešto slatko da pojedemo. Za nju je to bila velika stvar da ide u školu, na roditeljske sastanke. Stvarno, eto, oko toga se ona najviše angažovala. A oko tog samog dela vaspitanja mislim da ona nije ona umela to baš. Nije da nije želela, nego... Nesnađena je bila. Jednostavno, toliko je toga imala na svojim plećima da mislim da jednostavno nije mogla o svemu da se stara. Tako da meni je to u tom datom trenutku odgovaralo, jer sam mogla naravno da radim apsolutno šta sam htjela. I nije bilo nikog da mi kaže, izvini devojčica, ali mislim da to što sada radiš, da ti to baš i nije pametno. I mislim da ti treba da ideš onim putem i taj put ti neće doneti dobre stvari. I mislim da treba da nastaviš da ideš u školu glume i da pišeš i da jednostavno da se baviš drugim stvarima i da ideš na odbojku i na folklor. Ja sam jednostavno otišla na drugu stranu, ja od te moje glume. I jako sam, stvarno, to mi je bila ljubav. Ljubav, znači umetnosti su definitivno moja ljubav i strast, ali eto, otišla sam za parama. Dobro. Da li si u tom periodu kada si se bavila tim radnjama kojima si se bavila,
Da li si ikada bila uhapšena? Ne, nikada. Ni privođena? Nikada. Posle tog perioda, znači kroz srednju školu, radila si što si radila, kako dolaziš do realitija? Sasvim slučajno, kao i sve u životu. Znači, sve velike stvari, kažu, dešavaju se slučajno, ali nema tu slučajnosti. Sve je to negde zapisano. I tebi, i meni, i kamerman u ovom našem i ovoj dragoj publici, i dragim gledaocima napolju. Jednostavno, mi tu možemo da utičemo tek toliko da iznivelišemo, razumeš? Znači, to ti je ono, ako padaš, pašćeš, ali da li ćeš ti da ublažiš taj pad, razumeš, da li ćeš da padneš na guzu, sad moram tako da se izrazim, ili ćeš da padneš direktno na glavu, to je do tebe. A meni je taj reality definitivno bio zapisan. Ja sam imala te splitove, takozvane životne, gde ti se život u sekundi okrene, znači, za 360 stepeni i ti jednostavno kažeš, wow, šta se sad ovo dešava, gde sam došao? Ajde da vidimo. Tako se meni desilo i sa realitijima. Od potpuno jedne leve priče i jedne, ajde da kažem, ulične priče da ja preko noći završim na televiziji. Pod kamerama. Pred kamerama. Ja ne znam ni zašto sam došla. Tebe je neko predložio. Meni je to neko predložio, naravno, preko nekog mog poznanika sam otišla. I ti si rekla hoći. Upoznala sam se sa nekim ljudima koji su se bavili tim projektom na televiziji. Oni su se oduševili sa mnom. Ja sam ispričala par nekih detalja svog života. Oni su u tome prepoznali veliki potencijal. Ubedili su me nekako da se pojavim u reality programu. Doduše, dogovor je bio tada, ja sam dala dva uslova, rekla sam, ja ne ulazim sigurno na više od 10 dana i ne ulazim sama, znači ja vodim svoju drugaricu, ja hoću da imam nekog svog. I oni su pristali. Ja sam ušla sa drugaricom, znači, kako rečeno, tako urađeno, međutim, prođe 8 dana, 9, 10, drugarica izašla posle 4, ostadoh ja sama. Ja rekao, ljudi moji, možete da me pustite napolje, mislim, ok, rekli smo 10 dana, ali ja stvarno što da radim, ja ovde ne znam, stvarno moram, čekam me obaveze. Ne, ovo će biti super, veruj mi, ti si potencijal, tvoja priča, možeš mnogo toga da... Ti si tada ušla u reality koji nije bio toliko gledan. Nije bio toliko gledan. To je bio reality koji je trebao da traje 2 mjeseca, je li tako? 3 mjeseca je trajao, tačnije, ja ću ti reći, ali... Evo i opet iz ove perspektive, vidiš ti kako su to totalno drugačiji pogledi. Znači, ono što sam ja mislila juče, ja danas ne mislim. Ono što znam danas, ja to juče nisam videla i nisam znala. Iz ove perspektive smatram da sam ja stvarno, da je taj potencijal tada postojao i da sam ja to mogla da iskoristim. Ali u tom momentu meni je to bilo toliko nebitno i ja nisam znala ošto o kakvom potencijalu priča ova, meni to ne puni džep. Ja sam samo znala za moj život i kako sam ja stvari u svom životu rešavala, vrlo jednostavno, vrlo prosto. Nisam bila taktičar, jako sam naivna bila. Imala sam uvek velike snove, to se isto nikada nije promenilo, ali sam imala jako velike padove i uvek sam padala na glavu. Nikada, nikada. Dobro, sad pričamo o reality. Opet si mi se, otišla si mi na drugu temu, o padovima i to. A pa nisam... Doći ćemo do padova, pričamo o reality. A ne pričamo o zatvoru, ne, nemoj da si stroga. Ne, nemoj... Ja znam tačno o čemu pričam, veruj mi. Ne, ona meni prebacuje non-stop na padove, ja želim da mi pričaš o realityju. Došla si u reality, drugarica je otišla, ti si ostala. To je bio format koji nije bio toliko gledan. Čekaj malo da ovaj... Popij malo vode. Ajde. Da popijem malo vode. I samo u pauzi da popijem vodu moram da naglasim dragoj publici. Pošto znam da ćemo i do toga doći, ali da ne zaboravim sad dok sam naoštrena. Ako vidite ovaj moj izgled, ja sam pre samo 2 mjeseca imala 5 operativnih zahteva. Zahvata, ja se izvinjam, lapsus. Ovo ćete morati u montažu. Ništa ne ide u montažu, zato paziš da pričaš. Da, nisam jela jastuk nikakav, znači nisam otečena, nisam pila sinoć. To je prirodan proces nakon... Doći ćemo i do tog procesa. Tako da sam otečena. Ne sekiraj se. Otečena sam. Ja sam mislila da ti sad hoćeš da saopštiš ovdje ko zna šta te odora. Veoma je važno, Dalila, veoma je važno. Misliš da će te osuditi zbog izgleda? Ne, neće da osude, nego će da odmah da se naoštri i da krenu, da pucaju.
iz plastičnih pištolja, razumeš, i po tastaturi najviše. Ali ja to hoću da odmah sasečem u korijenu i da kažem nemojte da se palite, nemojte uopšte da grejete tastaturu. Znači, operativni zahvati su pitanje... Ma nemoj da se pravdaš, doći ćemo i do tih zahvata i do svega. Ne pravdam se, moje je da kažem, a nek posle kucka ko šta hoće. Znači, ja da kažem. Neka kucka, pa kad si se ti, da kažem, eto da se izrazim ovako žargonski, ložila na to što kuckaju? Ne, ja se nisam ložila, ali vidim da se čitava nacija loži. Ja vidim da je ovde sve... Ja ne želim sada da šaljem poruku možda nekim devojkama koje mene podržavaju, razumeš, kao i niti bilo kome, da mediji nisu dobri, mediji su dobri, ali nemojte da mislite da sad sve što ste vi pročitali u novinama, da je to sve baš tako. Znate, jer svašta piše, ima raznoraznih medija i raznoraznih uticaja, tako da, a narod je onako malo, lakše im je, znaš, lakše im je da uzmu one novine i da kažu, uf, vidi ga ovaj, jao, pusti sad moje probleme. E, vidi ga, ovaj je, da Bog da, propao. E, nek mu bude loše, samo nek meni nije. Što bi Milica Pavlović rekla da Bog da propao. Samo nek je meni dobro, a nek umru svi ako treba. Kažu da ljudi tako kada pročitaju o tuđim problemima zaborave na svoje. I to valjda tako ide. Pa dobro, Teodora, i nama u životu, realno, kada vidiš da neko možda ima neki veći problem nego što imaš, ti kažeš, kad vidim šta je njega ili nju zadesilo, ja ne trebam da se žalim. Ima i toga. Ne gledaju svi ljudi negativno. Razumeš? Ne, naravno da ne. Naravno da ne. Mislim, hvala Bogu. Ili, ne daj Bože, kad vidiš da je neko bolestan, a na primjer nas boli glava ili žalimo se za neku glupost, i onda kada vidiš da se ljudima skuplja ogroman novac za operacije i da su i djeca bolestna, onda kažemo, ne daj Bože, ćuti bolje, ne žali se, kad vidiš kakve ljudi zaista imaju probleme i sa čime se sve bore u životu. Razumeš? Ma ne radi se jednostavno... A na primjer nama bude glavni problem zašto je jedno oko možda više zategnuto od drugog ili zašto imamo ožiljak od operacije. Vidi, sad ću ti reći, naravno, postoje različiti profili ljudi. Nekome je to problem, a nekome je to jednostavno hir. Znaš, ja, na primjer, moje estetske zahvate nisam nikad doživljavala kao problem. Neko to doživljava kao tragediju, razumeš? I uverila sam se isto tako da mnogi koji osuđuju druge ljude, a nisu prošli i doživjeli takve situacije, oni ne mogu to da razumeju, razumeš? A evo onda pogledam sebe ovako i kažem, a kako mogu ja? Ja, na primjer, razumem i uvek nađem neku dozu razumevanja, ako je po mom mišljenju realno, za nečiju situaciju koju ja, na primjer, isto nisam doživjela. Znaš, radi se o nekim drugim stvarima. Ja sve merim po sebi. Jer kad bih merila po drugima, ja ne bih imala svoj identitet. Ajmo mi na reality. Ajmo na reality. Ajmo. Ostaješ u realityu. Ne puštaju te napolje. Iz tog realitya koji nije bio gledan, prebacuju te u reality koji je, naravno, u tom trenutku bio najgledaniji na Balkanu. Da. Ti si pobjedila u ovom realityu koji nije bio gledan i nagrada ti je bila ulazak u drugi reality. Znači, ne znam da si čula ti ono, dođoh, videh, pobedih. Znači, ja sam došla turistički. Čekaj. Nego što se za tu nagradu, ajde, ne. Koga briga za nagradu, nek sam ja pobedila, razumeš? Ti si došla turistički u ovaj reality koji nije bio gledan. Jeste. I... dolazi finalna noć, oni vama saopštavaju da je glavna... Dobro, mogu da ti kažem, sad će se smeš. Čekaj, ti možda veraš šta? Ja sam pobedila u snajkama. Ej, bro. Pa dajte, molim vas, pa ko je moju sudbinu režirao, da ga pitam? Znači... Ja sam došla da vidim kako je jedna djevojka... Daj se drogirao. Koja dolazi iz geta, dolazi iz bloka, kako ti kažeš. Daj, čoveče. Proglašavaju je pobjednikom snajki. Ja sam, majke mi, za malo da kažem ovoj producentki, daj njemoj, molite da pobedim ja. Neka, brate, nek uzme neko drugi, nek pobedi, ja ću. Kakav je osjećaj bio kada su vam saopštili da je glavna nagrada ulazak u parove? Veoma sam se obradovala. Rekla sam, wow! Wow! Rekla sam, ovo je sjajno! Idemo dalje, idemo dalje. Je li tu isto opet borba za ništa ili ja mogu da idem ja kući malo, ako nije problem? Da se umijem i da vidim što se dešava. Čekaj, jesi ti u tom trenutku znala da će reality parovi da
da traju 10 meseci. Ne, ali ti se sećaš, mislim, moram tebe da napomenem. Bravo, ti si ušla u peticu koja je trajala 6 meseci. Ja sam pobegla, seti se. I pobegla si, da. Pobegla sam jer to je priličilo mom karakteru. Da pobegneš. Pa rekao, čekajte ljudi bre, ajde 10 dana, ajde 3 meseca, ajde i pobedila sam, ajde uđoh ovamo. Jedan mesec i onda sam tražila razgovor. Znači, stvarno ozbiljan razgovor. Rekla sam, nemojte mi ovo raditi, meni stvarno nije dobro ovde. Ja ne znam šta radim. Znači, jako sam nesnađena, loše mi je, pustite me napolje. Pa, znaš to, i onda je krenula ta televizijska politika, da kažemo. Televiza prezenta. Televiza prezenta, znači, pa znaš to, ne može sad baš tako, ti ne možeš da izađeš sad. Da izađeš jer ti imaš ugovor, znaš. To što smo mi pričali, to... Ti imaš ugovor. Sad to što smo mi pričali, to... Ko to pamti? To reč... Nije reč to... Šta je reč? Nego ajde, idi ti 7 dana, ćemo te mi pustiti da izađeš. Odmori se ti, napuni baterije, dođi. Uf, ja videla sam šansu i rekla sam, dogovoreno, vraćam se za 7 dana, vidi provereno, evo ruka. Isto ko što ona meni dala ruku, dostajem 10 dana, dala sam i ja njoj da ću za 7 da se vratim. I ako se dobro, a ne znamo je... Pa rekao, vidim, tako to funkcioniše. Rekao, neće valjda niko da se ljuti, jer ja koliko vidim, to se tako radi. I ako se sećaš, bila si i ti tada tamo, te noći kada sam trebala da se vratim. Rekla sam, joj, našminkala sam se ja. Sredila se, rekao, ulazim i bio je Hamlet. Biti ili ne biti, hoću li ili neću. I onda sam se negde kod ulaska na televiziju okrenula i otišla sam u tarapanu. Nikad neću zaboraviti. I odlazim, zamisli ti, eto sudbina. Ulazim u klub i stoje reporteri sa te televizije koji se direktno uključuju u taj reality. Ja rekao, dajte ljudi, pa daj da se uključim, ja se izvinim što nisam došla. Se sećaš ti kad se... Sjećam se, bila su uključenja, da. Je, pa rekao, ajde, bar znaš, da ne bude... Mi sjedimo ovako, svi onako zatvoreni, kad ono Teodora na TV-u. A ti trebaš da budeš kod nas. Oni me čekaju. Ja se uključila, kažem, dobroveče, dragi. Dobroveče kao onoga lama tamo, haos. Rekao, ja se izvinjam, ne stigog da dođem, vidimo se, rekao, nekom drugom prilikom. Pa eto, ali makar sam ispoštao, javila sam se. Međutim, ne ide to baš tako, sad šalu na stranu. Papir je papir, a papir ne trpi, kao što svi znamo. Dobijaš poziv. Vraćaj se ili da te vraćamo. Bio je to poziv koji se ne odbija. Tako da... Je li bilo vraćaj se ili da te vraćamo? Pa bilo je vraćaj se ili da te zadužimo. A ne moramo sad da te vraćamo. Po džepu nam je najlakše. A ja sam rekla, nemojte mi džepove samo dirati, molim vas, krvavo sam se za svoje džepove borila. Nećemo po džepovima, rekao, vraćam se, ajde. Neka, malo sam odmorila, prošla je sezonica. Ništa. Ulazim u sljedeću sezonu, opet ja. Kad ja i dalje tamo. Kad ono, ti opet tu. E, znaš ono, Borko, sine, pa ti se ništa nisi promenio. Ja i ti, Boga mi, nerazdvojene smo bile. Da. Tu sam ostala dobrih 9 meseci s tim što sam u 8. mesecu pobegla. Sećaš se opet? Da. Ali na 8 sati samo. Evo, tu su već bile malo ozbiljnije pretnice. Malo su veće svote novca bile u pitanju, pa sam odlučila da se vratim. Ali dobro, izluftirala se i bila sam kod frizera, što je najvažnije. Nekako se završio, naravno, turbulentno za tih 8 meseci. Svašta mi se unutra izdešavalo. Bilo je i ljubav. Joj, bilo je... I svađa. Najviše je bilo blamiranje, eto da ti kažem. Blamiranje svakako, to je uključeno uvijek, što se kaže u ponudu. Kad bih mogla da nađem nekog hakera, evo javnim putem pozivam sve hakere, da mi se jave, profil je Balzak Teodora, javite mi se svi u direkt, molim vas, pa da vidimo da mi se izbriše taj deo života. Molim vas, javite se. Što bolji haker. Biće nagrađen. Biće nagrađen. Tako da, ne volim da se sećam tog perioda. Zašto niko ko je bio tako duže u realitiju i prošao te neke stvari, a opet je to na neki način dio našeg života? Zašto niko od nas ne voli da se sjeća? Hoćeš da ti kažem? Realitiju. Zato što o tome postoji pisani trag u vidu snimka.
Misliš da nije samo zato što je ostalo u glavi, nego što imaju i video zapis? Gledaj, svaki će ti psihijatar reći, psiholog. Znači, naše memorije, kako mi pamtimo, kako ljudi pamte stvari, kroz vreme se menja i bledi. Znaš, ja ću, moje pijanstvo od juče, koje je katastrofalno... Sjećat ćeš se, ali ćeš ispričati drugačije. Ujutro ću najteže da ga, pošto se najviše sećam. Kroz nekih mesec dana, ja, pa nije to baš tako bilo, pa ću ja onda tolikom željom malo i da iskrivim tu priču, tako da, a ovo je nema. Ovo ti ostaje zauvek. Ostaje zauvek, samo jedan klik, ništa se ne menja, i dalje ti, i dalje to što si uradio. I kad budeš imala 70 i 80 godina, opet ćeš vidjeti sebe šta si radila sa nekih 20. Naravno, ma dobro, nije sad meni u smislu... Ne, ne kažem samo za tebe, kažem uopšteno za sve nas koji smo inače proveli vrijeme u realitiju. Mislim, to nije vrijeme, to je život bio u realitiju. To je bio život, jedan turbulentan, život u ekstremnim uslovima, razumeš? To je jedan projekat gde ti sama najbolje znaš. Jeste, jer u to vrijeme kad smo mi bili zajedno u realitiju, tad nisu postale psovke. I kada bi neko opsovao, bio bi kažnjen. Kada bi neko nasrnuo na nekog, bio bi kažnjen. Da li izolacijom, da li diskvalifikacijom, da li novčano. Uglavnom, nije bilo toliko, kako da kažem, na neki način sve zastupljeno kao što je sada. Reality je imao skroz drugačiji format. Konotacija je bila svakako drugačija. Sad ću ti reći, pa vidi, to ti je, kad se rodi jedan projekat, razumeš, znači on vremenom se menja. Kao što jedno dete raste vremenom i razvija se. Tako i taj projekat. Mnogo toga zavisi od uticaja društva, od trendova, razumeš? Od medija, od... Jednostavno, toliko faktora ima koji utiču na to kako će se, na primjer, taj projekat realitija formirati i razviti. Znači, ako je sada, na primjer, in da... da svi nosimo one šuškave trenerke, da smo u fazonu 90-ih. Ako je to in, znači u tom smjeru će da ide i onda će biti agresivnije. Ako je u fazonu da smo Nore de Balzac, znaš, da smo emancipovani, da smo, razumeš, ono, statusni, onda će u tom smjeru da se razvije. Ne znam da li razumeš šta hoću da ti kažem. Naravno da razumem, da. Tako da... Mislim, za tebe znam da razumeš, ne znam da li me gledalci razumeju, ali eto, tako da s trendovima se razvijaju. Pratimo trendove, znači. Pratimo trendove, pa naravno. Nije to ništa za džabe. A posle se bunimo. Prošla si dosta tih faza u realitiju, kao i svi mi. Bilo je tu ljubavi, kao što sam rekla, bilo je i svađa, i rasprava, i tuča, i diskvalifikacija, i izolacija, i svašta nešto se tu dešavalo. Ali ajde, ostavit ćemo sad taj period po strani. Tad smo, da kažem, na neki način i bili i mlađi i luđi i svašta nešto. Boga mi za to luđi ne znam još. Ti izlaziš iz realitija kao 10. mjesto, je li tako? Kao 10. mjesto. Mada mislim da su me skratili, ali nećemo o tome. Ajde sad, ko čita stare novine, ajde sad. I to sam im oprostila, nema veze. I... Jel vidite kako sam ja velikodušna? Stvarno jesi. Šta se dešava dalje, Teodora, sa tvojim životom? Pa evo, sad ću da ti kažem. Odjednom izlazim ja kao neka sam javna ličnost postala. Ja na to apsolutno nisam bila spremna. Ja sam očekivala, ok, sad kad izađem, vraćam se svom životu, sve će opet biti isto, ništa više nije bilo isto. A na drugu stranu to nisam ni iskoristila, taj potencijal i sam taj projekat. I popularnost, samu popularnost. Ni tu samu popularnost, jer ja to u datom trenutku nisam želela. Znaš, i izlazim i odjednom sve je drugačije. Odjednom gomila nekih ljudi. Ja koja sam uvek živjela izvan... šetala sam tamnijom stranom ulice, razumeš, a ne tamo gde su reflektori. I odjednom sve oči su uprte u mene i sve se prati šta sam rekla i da li sam... I gde si izašla i s kim si izašla. Da li sam zevala na javnom mestu, da li mi je kosa bila čupava. Meni je to bilo jako veliko opterećenje. Meni je to bilo jako veliko opterećenje i jako veliki pritisci za mene u tom momentu, jer ja nisam volela
da mene neko opterećuje. Pa nekom bi to bio, imponovalo bi neko. Jeste i meni imponovalo, ali dozirano. Ali ti to ne možeš da biraš. Više mi je smetalo nego što mi je imponovalo i ja sam nekako gledala da od toga opet negde pobegnem. Da se skloniš. Ali problem je bio, nije moglo nazad. E, sad više ne možeš nazad, napred ti se ne ide, napred ne vidiš put, u tom smeru makar ja nisam videla. I prosto jednostavno odlučila sam se da život nastavim sasvim spontano. Jer u principu ceo život sam i bila spontana. I šta se dalje dešava u tvom životu? Ne vraćaš se više u reality, završena šesta sezona. Kako ide dalje tvoj život kad se vratiš sad u taj period i kad pokušaš da onako osvježiš sjećanje, što se kaže? Kako si ti nastavila? Šta si radila? Čime si počela da se baviš? Pa ja nisam imala konkretno zanimanje. Meni je jako bilo psihički loše. Doduše, ja to nisam pokazivala i trudila sam se da to niko ne vidi. Mislim da ni ja čak nisam bila svesna koliko sam loše bila dok nisam dobila tu anoreksiju. I tada pisalo je po novinama, sećam se da tad sam ošišala kosu. Niko me nije šišao kako su navodili. Sve što sam sebi uradila, sve sam uradila lično ja. Znači, nije bio nikakav Arkan, niti je dolazio da me šiša, moderni Arkan. Jako mi je bilo loše, povukla sam se u sebe, nisam se kretala, upala sam u tešku depresiju, insomnija je bila prisutna, to sve ide vezano. I nisam bila svesna šta se dešava. Samo jedan dan, kažem ti, sišla sam, otišla sam kod frizera, se feniram. Sela sam na stolicu, rekla sam, skini sve. Devojka me pogledala, kako to misliš, sve. Ja sam rekla, tako, sve. Uzmi mašinicu, 0,5. Ona je kretala par puta, znači zastajala je dok ja nisam sasvim ozbiljnim tonom naglasila gotovo autoritetno da ona meni to mora da uradi, jer je to moj zahtev jednostavno u datom trenutku. I devojka, šta će? Uzela i ošišala me. Ja sam izašla iz salona. Otišla sam u stan, tada sam živjela u A bloku. I onda je počelo da mi bude jako loše. Ja sam bila u tom nekom drugom stadijumu, kako se to već kaže. Ja sam na kraju završila u bolnici, jer meni je srce počelo da otkazuje. Sećam se da su iz bolnice zvali. Pronašli su kontakt, telefon mog oca. Zvali su ga, naravno ja nikom nisam rekla, jer ja nikom nisam ni polagala u datnom trenutku račune. Oni ga zovu. Jednom donosi mi sestra telefon, ja kao javljam se, on plače. Pa zašto, pa ovo, pa ono. Ja kažem, ne znam o čemu pričaš. Pa eto, rekli su kako ste dozvolili vašem detetu, kako je vaše dete do ovoga došlo. Da nije sada se pojavila, mi smo joj dali još 6 meseci do godinu dana. U tom trenutku jedna devojka imala je 29 godina, umrla je isto od anoreksije. Ja nisam znala da se od anoreksije tako lako umire. Ona je umrla tada, slomila je nogu i nije mogla da se oporavi jednostavno. Znači, njeno telo bilo je previše izmoreno, previše iscrpljeno. Nije imalo dovoljnu snagu i devojka je umrla od povrede noge i imala je 29 godina. I to, kada sam videla, rekla sam, ok, u redu, moraš da promeniš nešto. Znači, ne možeš ovako, ovo je put koji vodi izrazito dole i nema nazad posle. Dali su mi uput, naravno, za kardiologa. Ja sam izgubila kolagen, sećam se, 30% okoštavanja, zamisli, devojčica. Vene su počele da pucaju, nedovoljno kolagena u venama. Jako loš trenutak u tom momentu. Novine pišu kako će noge da mi se slome, kako bolujem od bolesti, po gradu se priča, kako se raspadam. Znaš, sve to utiče na psihu, a ti opet sam negde, razumeš? Jesu oni u tom trenutku spominjali da si ti počela da koristiš narkotike? Ba nisu u novinama, ali mislim...
okolina. Priča, okolin, društvo je pričalo. Sve najgore moguće verzije. Bez... Oni su pričali da si ti u bolnici... Ma nisu me štedili, ma ne. I da si mršava zbog korištenja narkotika. Ma, narkomanka, ima rak, bolesna je, nešto se s njom dešava. Znači, baš najgore moguće priče. Najmanje su davali na značaju, u stvari, bolesti anoreksije. Pa da, to nisu ni spominjali. Ne, pa nije im to zaista palo na pamet, jer ljudi vide samo ono čime se vode u životu. A svako se vodio prvo tim stvarima. A na kraju, verovatno, im je bilo kao posljednja stavka neki zdravstveni problem. Jer to jeste zdravstveni problem i to vrlo ozbiljan. I oni su meni tada, meni su dati uputi za kardiologa, za psihijatra, nutricionista, znači vrlo ozbiljno za bolničko lečenje. Ja odlazim, nisam nikada otišla da se lečim u bilo kakvu bolnicu. Pozdravljam ovim putem mog tadašnjeg trenera, mog komšiju, bivšeg, koji je ceo život trenirao boks. Jedan čuveni beogradski trener bio njemu trener. On nije se time bavio, ali mene je trenirao, mene je spasio tada. I tada se rodila ljubav prema sportu u mom životu. I kasnije kada budemo o zatvoru pričali, pričat ću ti kako je to uticalo na moj zatvor i koliko je to meni zapravo donelo. I tada sam u dogovoru sa njim, odnosno na njegov predlog, odlučila da treningom pokušam da se izlečim. To je bio jako težak put. Prvih mjesec dana treniranja ja sam plakala, svaki trening. Povraćala, padala u nesvest. Malo po malo, 8 mjeseci mi je trebalo da, ako ne i 9, 8 ili 9 mjeseci mi je trebalo da budem fit i da budem u top formi, da mi se telo potpuno oporavi. Psiha se oporavljala dodatno kasnije. Ali vidiš, negde su kola odatle krenula nizbrdo. U tom momentu kad sam ja sebi ošišala glavu i kada sam upala u tešku depresiju, jer uvek meni duha nikad nije manjkalo kroz ceo život. To je bio taj moment kad se meni slomio duh i to je samo krenulo nizbrdo i tada se desio i zatvor. Taman što sam stala fizički na noge, bila sam u top formi. Trenirala sam 2 sata dnevno, ne u teretani, nego smo radili kombinovane treninge, poligonske treninge napolju, ispred zgrade u parku. I radili smo od 8 do 10 uveče svaki dan. Ja nisam izlazila, nisam se kretala. Sedela sam kući, tako mi je odgovaralo. Povukla sam se totalno iz društva i tada je nastupila ta veza. Znaš kako kažu? Kada vide hijene, razumeš, da je lav ranjen i da krvari i onda ga napadaju hijene, onda dođu i lešinari, onda dođu i ovi i oni, svi. I komad po komad, razumeš, lava nema. E, tako je bilo i sa mnom. U tom trenutku ulazi u moj život osoba, muškarac, sada pričam o vezi, koliko sam ja zapravo nestabilna bila psihički, da sam ja pustila da mi neko toliko blizu priđe, pojavio se on. Izvini, Teodora, staćemo kod ove tvoje priče. U tvom životu se pojavljuje muškarac sa kojim, poštovani gledalci, započinje kompletna afera vezana za zatvor. Je li tako? Tako je. Ja kada budem... Moram da te prekinem. Ovdje ćemo završiti prvi dio emisije. U drugom dijelu emisije ćemo otkriti kakav je bio život Teodorin u zatvoru, kako je ona došla do zatvora, zašto je bila optužena i na koji način je izašla iz zatvora. Gledajte nas u drugom dijelu.